Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Želim pre svega da vam se previše zahvalim na ogromnoj podršci na prethodnom videu. Ne znam kad ovo gledate da li smo u trendingu, da li smo se popeli, spustili, ne znam što u tom slučaju. Hvala vam previše. Ja sam, znači, stvarno previše zahvalna. Jako mi je drago što sam doprela do mnogih ljudi, što su se mnogi ljudi pronašli, što su mnogi ljudi prihvatili moje stavove, čak su mi se javljali ljudi koji su počeli da primenjuju i mnogo mi je drago, mnogo sam zahvalna, počastvovana, stvarno se mnogo lepo osjećam što sam kao neko od 18 godina uspela da promenim nečiji način razmišljanja i nečiji život, pod znacima navoda, ali kao da. Tako da, ne znam šta da kažem, već sam se ono zahvaljivala i na Instagramu i sve, stvarno vam previše hvala. Danas vam snimam kao drugi deo onog videa, samo što nema povezanih stvari toliko, to je sve jedna velika tema, veze, raskidi, i tako dalje, ali ništa nije isto što ću pričati u ovom videu sa stvarima koje sam pričala u prethodnom videu. Htjela sam još da kažem da se moj prethodni video zove Šta sam shvatila posle raskida i bio je jedan komentar, ali ja sam samo sve komentare čitala i on mi onako negde zapao za oko, a to je kao poenta videa je raskid, a ne pričaš o raskidu. Moja poenta videa nije bila raskid, poenta mog videa je bila šta sam shvatila posle raskida. Znači, taj raskid je samo neka prekretnica gde sam ja promijenila neke stavove, gde sam shvatila mnoge stvari i koje sam radila, zbog čega su se desile i tako dalje. Ja naravno mlatim rukama jer prosto moram ja to da objasnim bolje, ali makar ne diram kosu, potrudit ću se maksimalno da je ne diram, iako stvarno ne izgleda baš najbolje, ali potrudit ću se. Tako da raskid nije bio tema videa, jer da je bio ja bih drugačije to formulisala potpuno, tako da eto, to sam samo želela da odgovorim. Pre nego što krenemo sa videom, zapratite me na Instagramu i na TikToku, imate dole u opisu. Želela bih samo kratko da vam napomenem, pošto me stalno isto pitate, potpuno je nevezano za temu, tako da ako vas zanima, preskočite slobodno. Sočio koji imam, ovo su trenutno zelena, ne znam sad vi koliko vidite, imam i plava, trenutno nisu kod mene, pa ih nisam stavila. Meni lepše stoje plava, mislim, meni se više sviđa kako mi stoje plava, ali i ovo su mi bukvalno top top. Sočiva su TTDI, imate dole link u opisu i Instagrama i moj kod za popust, tako da koliko vas nešto zanima, stvarno su mnogo kvalitetna sočiva i hajde da krenemo sa ovim videom. Jedna od bitnijih stvari koju mi je jako žao što nisam pomenula u prošlom videu, jer ne znam kako će ovaj proći, a realno mi je dosta bitno da kažem ovo i onako želela bih da ljudi upiju to, jeste prijateljstvo posle raskida i strah od gubitka te osobe kao prijatelja. Kroz moj primjer i kroz mnoge primere ljudi oko mene, sam shvatila da je osoba sa kojom ste u vezi jedan od vaših najboljih prijatelja. I to je u 90%, ajde da kažemo, po slučajeva stvarno tako. Tako je bilo naravno i u mom slučaju. Marko meni bio pre svega jedan izvanredan prijatelj i on mene nikada nije izneverio, nadam se ni da neće, jer nije kao da ima nešto preterano da me ugrozi nečim što bi rekao, ali prosto ne bih volela da me neko izda, jer ga stvarno sada ja gledam kao super prijatelja, kao osobu koja je mnogo dobra što se takvih stvari tiče. Tako da prijateljstvo u vezi je generalno mnogo bitno. Ja sam to, hvala Bogu, imala i sa tim stvarno nikakvih problema nisam imala. Ja sam sa Markom kao prijatelj kliknula neverovatno. Tako da, to je bilo meni jedna od najbitnijih stvari u vezi i jedna od stvari zbog kojih sam prelazila preko raznih drugih, jer generalno, znači, mi smo imali super prijateljski odnos i kada bi se nešto desilo što je možda malo lošije, uvijek bih imala na umu, aha, čekaj, on je meni pre svega jako dobar prijatelj, ne smijem da ga izgubim kao prijatelja. I to je u jednu ruku dobro razmišljanje, ali do određene granice. Ja sam se negde, kao što sam već u prethodnom videu rekla, poslednja 2-3 meseca naše veze sam ja očigledno kretala da se hladim, ja to u tom trenutku naravno nisam znala, ali sada kada sam izašla iz te veze, otprilike mogu da zaključim šta je bilo šta. Moje ponašanje koje je bilo takvo, takvo, takvo i takvo, ja nisam znala zbog čega je takvo, a sada otprilike mogu da skontam šta je razlog bilo, na primjer, tom ponašanju. Ja sam negde već krenula da se hladim i najveći strah je meni zapravo bio da ne izgubim njega kao prijatelja. Što je realno okej, ali nije dovoljan razlog da vi ostanete u ljubavnom, mislim, stavim znake navoda jer mi je cringe da kažem ljubavnom odnosu, ali generalno ljubavnoj vezi. Znači,
super je to što vam je neko prijatelj i to treba tako da bude, treba da se podrazumeva. Ja sam to gledala kao neki dar od Boga. Gledala sam to kao na nešto što samo otprilike ja imam i nema niko više. I to mi je bilo kao, aha, zbog toga ja moram da ostanem u ovoj vezi jer to nikad ni sa kim neću imati. Nije tačno. Mislim, pazite, ja ne znam da li je tačno jer prošlo je ono malo vremena od kad smo mi raskinuli da bih ja znala da li ću s nekim imati sve i da jesam u vezi, sve i da nisam u vezi trenutno, a nisam. Ne bih mogla da znam svakako jer ne mogu s nekim da postanem dobar prijatelj posle lupa mjesec dana. Tako da, nemojte se plašiti prijatelj, kao da ćete izgubiti osobu kao prijatelja. Smatram da ljudi koji su zrelo doneli odluku vezanu za raskid mogu da ostanu u korektnim, čak i prijateljskim odnosima sa bivšim partnerom. Ja s Markom imam potpuno korektan odnos, nije da se mi nešto pretarano čujemo, viđamo i tako dalje, ali imamo potpuno korektan odnos. Tako da, osoba koja je zrelo donela odluku vezanu za raskid i koja zna zašto je raskinula, koja negde čak i više nema emocije, ok, dešava se da ima emocije, postanu prijatelji, ali kao u 90% slučajeva je bitno i da nemate nikakve emocije više prema toj osobi, jer naravno teško je da gledate nekog koga volite na drugačiji način samo kao prijatelja. Tako da prijateljstvo posle raskida je po mom mišljenju skroz ok. I ok, ne kažem treba da se ispije u kafe, da se pričaju tajne, da se priča o novim ljubavima i tako dalje, nego jednostavno da budete potpuno u korektnim odnosima, da možete se nađete u isto vrijeme na istom mjestu i da vam ne bude neprijatno i tako dalje. Što se tiče gubitka osobe kao prijatelja, to ne treba da vas plaši jer imate prave prijatelje koji su tu pored te osobe sa kojom ste, jer ta osoba ne čini vaš život samo kao prijatelj, već ono u vašem životu kao nešto drugo, nešto više, tako da ne možete prosto da sada zanemarite sve to, na primjer, drugo, što je možda lošije zbog eto tog prijateljskog odnosa. To ne treba da vas plaši, imat ćete druge prijatelje koje imate i sad, koje ćete isteći nakon raskida, tako da ne treba to uopšte da vas plaši i sljedeći momak, devojka, će sigurno biti pravi prijatelj za vas, ukoliko ne bude, naravno, vi nećete ostati vjerovatno u toj vezi, jer to je negdje poprilično bitna stvar, tako da to stvarno ne treba da vas plaši. Ja sam imala ogroman strah što se toga tiče i ja sam potpuno podsvjesno negdje presekla u glavi to i nije mi to predstavljalo nikakav problem. Bila sam spremna da jednostavno se pomirim da sa Markom neću imati apsolutno nikakav kontakt više nikada, jer jednostavno bila sam spremna na to, nisam više želela, osjećala da mogu više u tom odnosu da budem i bilo mi je skroz ok da i da kažem tu posljedicu istrpi. Tu sam pomenula i prijatelje, nemojte da dozvolite da izgubite prijatelje, znači to je stvar koju mnogi rade, nažalost, gdje provode abnormalnu količinu vremena sa partnerom i potpuno zapostave i zanemare prijatelje. Ja ne znam, to meni negdje nije normalno, morate da imate svoj život da biste vi bili srećni, zadovoljni i ispunjeni, ne čini vaš život jedna jedina osoba, to morate da shvatite, apsolutno ta jedna osoba ne čini cijelu vašu sreću i morate da radite na sebi, da sebi pružate sve što vam je potrebno da biste bili srećni, a verujte mi, bez prijatelja ne možete da budete potpuno srećni. Vi ste ti koji birate, koji krojite svoj život. Nemojte da provodite konstantno vreme sa njim, imajte društvo pored, izađite na kafu, da li jedna drugarica, da li 15 drugarica, drugova nebitno, imajte nekoga. Nemojte zapostavite prijatelje jer ćete izaći iz te veze verovatno jer je to toksično kada nemate nikoga osim te osobe, postaje toksično, postajete vi nezadovoljni, nesrećni, niste svoju energiju ispoljili na pravi način i usmerili na pravi put. Tako da jednostavno prijatelje, molim vas, nemojte da otpisujete, već apsolutno balansirajte i viđanje sa momkom, devojkom, i prijatelje, i rad na sebi, i školu, fakultet i ostale stvari koje radite naravno u životu. Tu sam se malo nadovezala na prethodnu temu i usput sam malo pomenula rad na sebi, koji je jako bitan jer morate da budete zadovoljni sobom da biste bili dobri za druge. Kada vidite da se neko loše ophodi prema vama i primetite da slabo radi na sebi, znate da je to razlog zašto nije baš najbolji u odnosu sa vama. Znači, stvarno je najbitnije da se vi sami sobom na kraju dana osjećate idealno, koliko god je moguće, naravno, u datom trenutku, to sam pričala u prošlom videu, da ne možete u svakom trenutku sve da ispunite, ali da ono što možete ispunite, ono što ne možete sačekate i trudite se da ispunite što pre, što bolje, što brže i tako dalje. Tako da vi na kraju dana sebi budete super, da budete zadovoljni,
skoro svim segmentima vašeg života, onima kojima niste, se pomirite s tim da to tako nije u tom trenutku, ali da će nekada biti, da radite na tome i tako dalje, jer to čini vas zdravim u glavi da uđete u neki sljedeći odnos, ne mora sljedeći, može taj odnos, bilo koji odnos, na pravi način. Znači, drugačije nećete pristupiti odnosno na pravi način, nećete imati ispravne stavove. Ako ni zadovoljni s ovom imaće, bit ćete ljubomorni, posesivni, ovakvi, onakvi, to naravno stvara probleme, mislim da je to opšte poznato. Tako da rad na sebi i unutrašnji mir je nešto što nema cenu i što prosto je broj jedan u svakom odnosu i u svemu što radite. Što se straha od promjene tiče, straha od samog čina raskida, kao i ujedno promjene, to jednostavno ne treba da vas plaši. To isto dolazi negdje iz unutrašnjosti, iz toga kako se vi osjećate, koliko ste zadovoljni s ovom i tako dalje. Znači, promjena ne znači da je to loše. Promjena je tu sa razlogom da vas nauči mnogim stvarima. Čak i ako u datom trenutku niste svjesni da je to dobro za vas, to jeste dobro za vas i vidjet ćete da li posle mjesec dana ili posle godinu dana ili posle, nije bitno koliko, vidjet ćete da se to desilo sa razlogom. Strah od promjene ne treba da postoji uopšte u vašoj glavi. Imajte tu moć da upravljate vi svojim mislima, a ne vaše misli vama. To je isto, znači ja za sve sad kažem, to je isto jako bitna stvar, ali kada se tako stavi, stvarno jeste. Nemojte da dozvolite, ako patite, okej je patiti. Ja nigde nisam rekla da nije okej. To što ja nisam imala tu fazu da baš nakon raskida patim, ne znači da ja negde nisam propatila. Vrlo moguće da sam ja podsvesno, ne vrlo moguće, jesam propatila dok smo mi bili u vezi, dok se dešavale možda neke loše stvari ili dok se ništa nije dešavalo, prosto ja sam propatila na taj način, nesvesno, podsvesno i jednostavno to je tako u mom slučaju bilo, ali uglavnom je patnja nakon raskida, što je potpuno okej, znači ja nigde nisam rekla da nije, jednostavno samo probajte vi svoje misli da kontrolišete, jer znam kad sam ja imala neke krizne situacije u životu, da su moje misli bukvalno preovladavale sa mnom i ja nisam bukvalno radila ono što sam u datom trenutku zapravo htjela, ono što je zapravo ispravno, već sam radila neke potpuno onako čudne stvari koje su zapravo posljedica tog nenormalnog razmišljanja i milion misli u glavi koje se prepliću i onda napravim neku glupost. Neko me u nekom odnosu povredi, uradi mi nešto loše i meni se po glavi mota, te izađi iz tog odnosa, te ostani, te voliš najviše tu osobu, te mraziš je, te obećala si ovo, te ne možeš bez nje, te moraš bez nje. Znači, milion stvari ovako po glavi i onda ja stanem i tipa pozovem tu osobu. Mislim, ne znam da ne kapirate, bukvalno sam bila kao neurotična osoba, ali tako na kraju ispadne i apsolutno dozvolim da moje misli počnu da vladaju mojim telom, mojom glavom, mojim srcem i tako dalje. Znači, misli jesu glava, ali to neurotično razmišljanje, te ovo, te ono, te ne mogu, te mogu, te ne treba, te treba. Znači, sednete, udahnete vazduh i polako. Znači, zbog čega nešto nije dobro, zbog čega nešto dobro, zašto se to desilo? Znači, opet kažem, sve se dešava sa razlogom. Uzmete, pišete, radite nešto što vas smiruje, što vas čini srećnim i tako dalje. Znači, samo malo po malo, to će vam postati potpuno jedno normalno razmišljanje i uopšte nećete više dolaziti u situacije, mislim, dolazit ćete, ali ne toliko često, da vaše misli preovladaju vama. Tako da, maksimalna kontrola svojih misli je, znači, skoro pa ključ, eto, uspeha nekog. I početak puta do tog nekog samopouzdanja, te neke mirne luke u vašoj glavi, tog nekog divnog osjećaja sami sa sobom, tako da, prosto to morate negde da... Da li spontano, nekome će testiti spontano, nekome će testiti... kao na silu, što postoji ona posljedica fake it till you make it. U ovom slučaju ne može baš da se tačno iskoristi, jer ne možete vi da fejkujete to, ali da se terate na to sve dok vam to ne postane svakodnevnica i normalna stvar. Sad ću baš da onako skočim na jednu drugu temu, iako su ove onako bile malo povezane, mislim sve to povezano, ali kažem nešto vezano za prethodnu temu, pa se nadovežem i tako dalje.
sada ću bukvalno da na bum pređem na sljedeću temu, a to su laži, manipulacije, obmane, onemogućavanje slobode psihičke, fizičke i tako dalje. Znači tu ću da probam da svrstam sve u jedno, iako onemogućavanje slobode psihičke i fizičke je nešto malo drugačije, ali i to ću da objasnim. Što se laži manipulacija tiče, o manipulaciji sam pričala malo u prethodnom videu, gdje sam rekla da ono da ne može dijete od 13 godina da bude u vezi s nekim od 20 godina, mislim, ne može. Ne može, jednostavno, znači to je bolesno i jednostavno će taj neko maksimalno da izmanipuliše osobom, tako da manipuliše se i u odnosima gdje su osobe istog godišta, čak neko mlađi manipuliše starijima, znači nema toliko pravila, ali jednostavno manipulacija je u svakoj vezi normalna, dešava se, da li spontano, da li namjerno, jednostavno to je tako, jer prosto vi ako ste napravili neku sitnu greškicu, na primjer, koja partneru smeta, a realno je glupa, vi ćete malo sigurno, ali jao, pa nije to baš tako, blablabla, znači, malo ćete vi to upakujete u folice, to je malo manipulacija, sve je to neki vid manipulacije, ali sve je to određene granice normalno, kada prevazilazi granice, a vrlo često prevazilazi, to je ozbiljna stvar, jer laž vuče manipulaciju, jer rijetko ko slaže i kaže, e, druže, slagao sam te, nego naravno manipuliše posle, ja tebe da slažem, pa ti, ženo, nisi normalna, znači ti se drogira, žene su bolesne, ti si bolesna, onda vi pomislite da ste bolesni, on izmanipuliše vama tako, em vas je slagao, em je izmanipulisao vama. Tako da, morate da laž, okej. Okay. Sitne laži, bele laži su normalne, ono, kasnim, e, obuvam se, a stavljaš maskaru, bla, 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 znači, to su stvari koje su, mislim, glupe, jasno je. Postoje neke laži koje su, eto kažem, malo veće, koje su, na primjer, idem da spavam, ostanete, gledate film i tako dalje, ali to je sve neka glupost i onako dečija stvar ako se neko naljuti zbog toga na vas. Ali pričamo o nekim malo ozbiljnim lažima, ja smatram da nema potrebe lagati, jer kada, zašto ostajete u odnosu gdje imate potrebu da lažete? Znači da vi tu osobu, da vi tu osobu gledate kao nekoga ko će vam da napravi problem i tako dalje, zbog čega ste vi u odnosu gdje imate potrebu da lažete? Ja mislim da sve može da se kaže. Ja sam bila, mislim i dalje sam osoba koja, i kada su najgore situacije, kada znam da će neko da se iznervira zbog moje istine, koja je naravno vrlo glupa i koja ne bi trebalo da iznervira nekoga, ja je kažem. Bio je jedan primjer gdje sam jednoj osobi, bila je bukvalno mnogo nervozna ta osoba i ja sam rekla, evo ulazim u taksi. Ne, lažem, rekla sam zovem taksi, a onda su mi dva druga ponudila da me voze. I ja sam naravno, mislim, što me ne bi dva druga odvezla, što bi sad plaćala taksi, platila bi ga sigurno 1.500 dinara, zato što sam bila potpuno u drugom kraju grada i oni su me odvezli kući, gdje sam ja rekla, nisam još taksijem, odvezli su me dva druga i ta osoba odreagovala, mislim, Bože sačuvaj, kao da sam ne znam šta uradila, a u stvari sam bukvalno rekla istinu, a mogla sam da je ne kažem realno, jer sam kao procenila da situacija nije takva da se kaže, ali ja nemam taj moment, znači ja pričam, ja govorim istinu i negdje mi u nekim trenucima krivo što nemam taj moment da pametno iskoristim to i da, okej, nije bitno da li sam išla taksijem ili kolima, ali ne volim da lažem, ne volim da se nešto, na primjer, sazna, takva da kažem glupost, a stvarno je glupost i da mi neko dođe i kaže ti si slagala, nemam poverenja više u tebe i tako dalje. Znači, bolje istina, pa kakva ona bila, okej, nekad malo uviti u folije, bla, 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 sve kaperam, u zavisnosti od situacije, jer se ja vodim time, treba sve reći, ali pametno reći, znači, ne može sada, mislim, da se kaže tako surovo ako trenutak nije takav. Tako da, ja laž ne podržavam i ne volim i ne mislim da treba praštati laži, jer što ostajete u odnosu ako morate da lažete. Ako ste vi stavljeni u situaciju da treba da slažete, bolje vi izađete s tog odnosa, jer što biste lagali nekoga? Zašto ste sa osobom koju morate da lažete, koja vas ne prihvata takvog kakvog jeste i koja vašu istinu ne može da svari. Tako da, eto, to je to što se toga tiče, to automatski vuče manipulaciju, to sam pričala, tako da mislim da nema potrebe, od vas će neko napraviti takvu budalu, takve ćete budale ispasti, apsolutno bez razloga. Tako da, malo se preispitajte. Što se tiče onemogućavanja slobode psihičke i fizičke, to je meni jedna od najgorih mogućih stvari. Ako vaš partner, na primjer, želi da se svađa s vama u datom trenutku, vi, na primjer, ne želite, već želite da pričate normalno i da vodite potpuno normalnu konverzaciju, a on baš, ono nebitno, baš hoće da se svađa, da urla, da viče, i vi dođete i kažete, ajde polako, neću se svađamo, ćemo da pričamo lepo ili nećemo.
ako ta osoba nastavlja da se dere, da radi ono što vi nećete, to je automatski onemogućavanje neke psihičke slobode. Znači, on hoće da se dere, vi nećete da se on dere, i onda dolazi u 95% slučajeva i do fizičkog onemogućavanja slobode, to jest onemogućavanja fizičke slobode, gde vi, na primjer, se pokupite i odete, da li kući, da li izađete iz stana, da li nije bitno, i taj neko, na primjer, ne radi izađete iz stana, jer kao, sad pričamo, hoću da pričam, znači, izvini. Ako nećeš, nećeš. To važi za apsolutno sve, kao što je bila priča za pedofiliju, ne znači ne, tako znači i za sve drugo. Ako kažem ne, to znači ne. Ako neću da pričam sada, to znači da neću. Ako neću da se svađam, to znači da neću. I to je to. Ne možeš ti mene ni da teraš, druže, psihički, da me teraš da ostajem u prostoriji, da me teraš da se svađam, da budem na mestu i da ja krećem da se derem, da vičem i tako dalje. I ne možeš da mi ne daš da odem ako to ne želim, ako to ne želim da budem. Znači, to su ozbiljne stvari, to su stvari koje frustriraju, koje vas dovode do, naravno, osjećaja zarobljenosti, do osjećaja bespomoćnosti. I onda, šta? To vam stvarno napade. Panike, histerije, da hoćete da pobegnete, da iskočite iz svoje kože sobstvene, a ne iz prostorije gde se nalazite ili mesta gde se nalazite. Ako vas neko ograničava i onemogućava vašu psihičku i fizičku slobodu, dalje od te osobe. Dalje ne treba vam. Znači, ja imam ovde kolibrija na ruci koji meni označava slobodu. Znači, kolibri kao kolibri nema značenja slobode, kao sad negde generalno da se sad zna da je kolibri sloboda, ali meni ima i meni ova tetovaža znači sloboda i u svakom smislu želim da budem slobodna. Da niko nikada ne može da upravlja sa mnom ako ja to neću. Znači, okej, ako mi nekad nešto nije po volji, ali kao, ajde da ispunim. Ali da me neko tera, a da ja striktno kažem ne, ne želim, neću, onda ne. Znači, to je to. I zbog toga je meni ovo, iako imam na ovoj tetovaži značenje za porodicu, i ova tetovaža mi je isto za porodicu, ovo mi je za najbolju drugaricu, tako to, mnoge neke bitnije stvari, ovo mi je nešto što je onako opšte i što je onako samo za mene. Znači, sloboda, moja sloboda, i to je to. I čuvajte svoju slobodu, ne dajte da vam je iko ikada uzme. Ja sam se u pojedinim trenucima osjećala slobodno, zarobljeno. E sad, znači, ovo sada nije ista tema kao prošla. Ovo je moj trip bio. Apsolutno nema veze sa Markovim ponašanjem, to jest nije imalo veze sa Markovim ponašanjem. Sam se u nekim trenucima osjećala kao da mogu da rušim sve pred sobom, a opet sam mislila kao da mi nešto ne da. Ali zapravo meni niko nije branio išta, nego jednostavno sam ja neki teret osjećala i to sam samo onako pomenula kao nešto zanimljivo, tu rečenicu vrlo često upotrebim, osjećala sam se slobodno, a zarobljeno. I ne mislim da sam ja htjela, na primjer, da varam njega, da sam ja to radila, daleko bilo, stvarno, i da sam nešto tako želela, da sam kao osjećala se slobodno, u smislu da sam slobodna devojka, mogu da flertujem, mogu sve, ali kao zarobljeno imam dečka. Znači, ne u tom smislu, nego u nekom psihičkom smislu, ne znam, vrlo je čudan osjećaj. I eto, nemojte ni vi, ako se osjećate da možete da gasite sve pred sobom, a nešto vas opet vuče i kao da vam ne da, ćao, doviđenja, ja sam sebi na prvom mestu i druže, ti ako hoćeš da ideš uz mene, možeš, dajem ti prostora, ako ne možeš, šta da ti kažem. Još jednu stvar sam htjela da kažem i time ću da probam da završim ovaj video, jeste da ako nešto opraštate, vi ne dajete šansu njemu, njoj, već dajete šansu sebi. To je makar tako bilo kod mene. Ja sam preko nekih stvari prelazila u mnogim odnosima jer sam želela da ja iz tog odnosa izađem potpuno čista, potpuno mirne glave. To sam u svakom odnosu uspjela. U svakom mogućem odnosu, ne samo ljubavnom nego i prijateljskom, u svakom odnosu sam to uspjela. Apsolutno sam dozvoljavala, zapravo nisam dozvoljavala, ja sam svesno prelazila preko nekih stvari što sam u prethodnom videu rekla, morate vidjeti, znate zbog čega prelazite preko nečega. Ali vi u tom trenutku ne dajete šansu toj osobi, vi dajete šansu sebi da sebi još jedan put dokažete da to se neće promijeniti jer verovatno je tako. Ja u mom slučaju, u mojim slučajevima je bilo tako, okej, dešava se da se neko promijeni, ali rijetko. U svakom slučaju dajete šansu sebi da sebi još jedan put potvrdite da je to stvarno tako i da posle budete mirni i da čist izađete iz tog odnosa. Može biti jednom, dva puta, tri puta, pet puta, sto puta, što bi rekla Ana Nikolić.
ali bitno na kraju izađete iz tog odnosa čisti. Ako vi to osjećate, ako vi osjećate da vam je svakako teško, a da neko radi očajne stvari i da vas neko baš ugrožava, da li sad vređa, da li tuče, Bože me sačuvaj, daleko bilo, da li vrši bilo kakvo nasilje nad vama, psihičko, fizičko, svakako ne treba da razmišljate nego da izađete iz odnosa. Ali ako su neke sitnice preko kojih vi kao šatru treba da pređete, onda dajte sebi malo vremena. Ako dajete nekome drugu, treću, petu šansu, imajte na umu da li dajete šansu sebi ili njemu. Znači, ne kažem ako vas neko ugrožava psihički, fizički, u tom smislu, ako neko vrši bilo koji tip nasilja nad vama, ne kažem treba da dajete šanse, jer jednostavno ne treba. Ali ako su neke sitnice, čarke, ovo, ono, dajte šansu sebi i izaći ćete čisti iz odnosa. Tako da to je negde u mom iskustvu se pokazalo kao tačno. Opet sam odužila, naravno, nadam se da vam se svideo i ovaj video. Pišite mi, molim vas, šta želite da vam snimam, jer imam ja još stvari da kažem, možda ne u ovom trenutku, ali jednostavno sigurno ću imati. Želite neke ozbiljnije o nekim drugim temama, porodici, prijateljima, nekim drugim odnosima, nekim drugim stvarima, poslu, bilo čemu. Snimit ću vam sigurno life update kad mi se malo još neke stvari poklopaju, neke stvari su mi trenutno u procesu, baš se onako sad razrađuju i događaju, tako da kada se to malo sve smiri, kada se to sve sredi, snimit ću vam i life update, da vam ispričam otprilike šta novo ima kod mene u životu, a verujte mi, ima svašta i tek će da bude. Tako da, sve ideje koje imate slobodno mi pišite, mogu biti zanimljivi videi i ozbiljne teme, bilo šta. Nadam se da vam se svidio video, još jednom ponavljam, ako jeste obavezno ga lajkujte, shareujte i subscribeujte se na moj kanal, zapratite me na Instagramu i na TikToku, imate dole u opisu, a ja vas ljubim puno do sljedećeg videa.